Dobrodošli na Leline ukusne zalogaje. Danas spremamo vlašku plašintu, odnosno palačinku. Jelo koje vraća u detinjstvo, a osvaja ukusom na prvi zalogaj. Tradicionalno jelo koje dolazi sa istoka Srbije sprema se na više načina. Ja sam se opredelila za ovaj. Uživaćete u ukusu. Jednostavna mirisna palačinka koja se pravi po tradicionalnom receptu, hrskava s polja, a mekana iznutra. Idealna je za doručak. Za njenu pripremu bit će vam potrebno 300 g mekog brašna, 150 ml tople vode, kašičica soli, kašičica šećera, 15 g svežeg kvasca i za nadev 3 jajeta i 350 g zrelog tvrdog sira. Pratite korak po korak sa nama kako se priprema ovaj ukusan recept i iznenadite sve ukućane sa veoma ukusnim doručkom. Prvi korak je, naravno, kao i uvek kada mesimo testo i koristimo naravno sveži kvasac, jeste da u 150 ml tople vode umešamo, izmešamo, izdrobimo kako god sveži kvasac. U ovom slučaju treba nam 15 g. Obično su ovi paketići od 40 g. To je sad onako malo odokativno, ne moramo baš da budemo potpuno precizni, ali to je mala količina. Izdrobimo kvasac. Stavimo naravno kašičicu šećera da bi se kvasac bolje aktivirao. Sve to izmešamo. I ostavimo jedno 10 minuta da se kvasac aktivira. U vangli u kojoj ćemo zamesiti testo, najpre stavimo polovinu brašna. Stavimo kašičicu soli. I polako dodajemo nadošao kvasac sa mlakom vodom. Polako mešamo. I dodajemo preostalo brašno. Najbolje je da ga ovako malo prosejemo. I naravno, kao i svako testo, mesimo malo rukama. Testo smo zamesili i ostavit ćemo ga da odstoji bar pola sata da bi malo nadošlo. Na toplom, naravno. Dok testo, naravno, nadolazi i narasta, pripremit ćemo nadev za ovaj recept i ovo jelo. On se sastoji iz 350 g sira. Ovo je baš onako, da kažemo, stari, zreo sir. Slan, takav ide po receptu, ali naravno da
svaki recept je podložan promeni. Možete koristiti sir koji želite. Inače, ova vlaška plašinta, odnosno palačinka, to je tradicionalno jelo sa istoka Srbije i ovo je jedan od načina njegove pripreme. Meni se učinio dosta interesantni i možda da kažem neka zdravija varijanta. S obzirom da sam uglavnom na internetu pronalazila recepte koji se prže u dubokom ulju. Ovde se ništa ne prži, nego pečemo u rerni i zbog toga pripremam na ovaj način. I ovde je jedna palačinka, uglavnom se priprema više vlaških palačinaka. Znači, izdrobili smo sir i ulupamo 3 jajeta. Naravno, ukoliko koristite neki drugi sir, u odnosu na to ćete i posoliti ovaj nadev. Ja nema potrebe, jer ovaj sir je zaista dovoljno slan. Ne valja ni kada je preslano, naravno, jelo. I potrebno je ovako, znači da dobro izgnječimo i izmešamo. Sir i jaja. To je to otprilike. I sada pripremamo, u stvari testo je pripremljeno već, nego idemo dalje u postupak. A to je da ćemo testo malo da premesimo i stavljamo ga u kalup ili tepsiju. Još malo ćemo ga premesiti. Da dobijemo ovako glatko testo. Prije nego ga rastanjemo oklagijom, pripremit ćemo kalup. Ja sam najpre imala ideju da ovu plašintu pečem u jednoj tepsi, međutim ona mi je većih dimenzija, 26, ovaj kalup je 24, tako da ova mera testa je baš za ovaj kalup, 24 cm. Pripremimo tako što ga nauljimo, u ovom slučaju ja sam koristila maslac, ali svejedno. Lakše mi je ovako sa ovom četkicom. I sada ćemo malo da stavimo brašno. I ovako po ivicama, jer će ova naša palačinka ići i po ivicama kalupa. To je to. Višak ćemo da otresemo ovako jednostavno. I to je to. Sada ćemo da tanko rastanjimo testo. Kao i uvek, bar meni, kada mestim testo i kad ga ovako oklagijam i tanjim, potrebno je baš malo snage u rukama. Ja bih rekla da je to to. I sada ćemo jednostavno da ga ovako prebacimo. To je to. Da testo pakujemo ovako u kalup. Ivice ćemo zalijepiti za kalup, a višak, ako ga ima naravno,
Evo ovdje na ovoj strani ga malo više ima testa. Uklonit ćemo. Meni je bar jednostavnije sa ovim nožićem za picu. Ovi krajevi su ostali malo, bar meni, malo deblji i zato ih odstranjujem i sečem. Evo, otprilike to treba ovako da izgleda. Punimo nadevom. Ovaj recept sam inače pronašla u jednim starim novinama. Moja svekrva je to nekada kupovala i sakupljala, pa je sad meni prosledila i učinio mi se zaista interesantnim. I jeste ukusan i lep. I evo, to je sva mudrost. Ide u rernu na 200 stepeni. Nekih 20 minuta, ali u svakom slučaju vidjet ćemo kada počne da rumeni ovaj sir odozgo. Ovo testo smo dosta rastanjili, tako da neće biti potrebno mnogo vremena da se ispeče vlaška plašinta. I evo, posle 30 minuta u rerni, naša vlaška palačinka je gotova. Sada ću je iseći i vidjeti kako to izgleda. Miris je zaista fantastičan i korica je jako lepa, mnogo se lepo ispeklo. Sad ćemo da isečemo. Jedva čekam da probam. Malo je, samo mi nije ravan tanjir pa mi je teže za sečenje, ali ću se izboriti. I evo je palačinka. Fantastično je pečena. Ukusna. Palačinka je gotova, kao što vidite, divno se ispekla, jednostavni sastojci, što je najbitnije, a pravi domaći ukus koji vraća u detinjstvo. Uživat ćete u ukusu kao što sam i ja. Subscribeujte se na naš kanal, kliknite na zvonce, šerujte ovaj video ukoliko vam se dopao i obavezno ostavite komentar ili sugestiju.